Ti si prodao zemlju ili založio zemlju, uzeo kredit da kupiš stan u gradu, a zemlja ostala. I malo pomalo, jarane, oni će ti sve to pokupovati, tu zemlju, ovi bogataši. I onda će imati kombajne, traktore, robote, robotske kmetove, robove. Da im rade, neće biti potrebe za to. Uopšte. A ti zemlje neš imati. I on će ti praviti hranu, zauzet će izvore vode, zauzet će izvor hrane, zemlju, kupiti lijepo. Pošteno kupiti, sve će to privatizovati. I ti neš imati ni hrane, ni vode, neš imati ni posla, ne znam čim ćeš plaćati, kad ćeš raditi u gradu, kome ti zapravo trebaš uopšte. Neće im trebati ni armija, brate. Imat će robote i šta ćeš im ti? Možda za neka istraživanja, za neke eksperimente. Neš imati para ni za lijekove, neš imati ni za penzije, nema penzijski fond će propast, nema kad si žderao lošu hranu, od pesticida, ni organti nisu dobri, zdravi da ih presadi sebi. Šta ćeš mu, crkli, brate, krepa, šta ga briga? Kako će ti biti? Mozak napašu, jarane, ne moraš razmišljati, bit će kako bude svima, tako će i tebi, pa tako će svima biti, pa i tebi. Pa ti sad vidi šta ćeš. Kada je skupa hrana, skupe namirnice, pa eno, uzgojiš paradajz, uzgojiš paprike, uzgojiš, ima plastenice, uzgojiš, ali hajde to prodaj. Gdje je pijaca, gdje je dozvola, gdje je šta? Ko će to prodati? Ko kad kontrolišu sve? Šatra slobodna trgovina, a sve kontrolišu. Možeš ti aplikaciju napravi, evo AI ti napravi aplikaciju za 15 sekundi. Pa da roje naruči, pa da im dovezeš, pa ovo, pa ono da im doneseš. Svoje biciklo, svoju torbu, ono i misliš svojom glovom. Ali probaj na pijacu donijeti. Kad se kartel dogovori poštuje paradajz danas, pa ga probaj ti jeftinije prodati. Pa kad ti počnu tezge prevrtati i marsati, to ti je problem. Organizovani kriminal, jarani. Kriminalci su organizovani, a mi nismo. Mi pametujemo, mi se svađamo. Oni nasilnici, sileđi organizovani, pametni. A mi pametni sve, eksperti, stručnjaci. Mi se svađamo, vrijeđamo, psujemo jednim drugima. Tukli bi se jednim drugim. Kaže, pustite pametni ljudi, eksperte, da vode ovu zemlju. Ima, kaže, pametni ljudi kod nas, ima sve, pa ima, ali ne znaju se družiti, ne znaju se organizovati. Zato kriminalci vode zemlju, to kaže, se znaju družiti, se znaju organizovati. Manje pametuju, praktičniji su, pragmatičniji, kako da ti kaže.